vuno vlačara. Izlačimo vunu ovako, evo, ko što ovo što je sad ovdje izlačimo, onda na preslicu predemo i nastan tkajemo. Tako i ćebeta, tako ovo. Onda samo ovo dadnemo u farbaru do farba, ako nećemo bijelo, ovo bijelo stavljamo. I tako mi radimo. Radilo je se jedno vrijeme punom parom, ali sad nema kako je rad došao. Svi se razbižu, otišao ko je kuda, tako da sad nema rađe, ali opet ponešto budne. Nazad 30 godina nije bilo ovih vlačara ovdje kod nas, nego smo mi ručno ovako čupaj, ono, znaš, opereš vunu, pa ovako ručno čupaš i onda smota se ovako u kudilju i metne se na preslicu i ovako se prede, sad ne mogu vam tačno pokazat, ali ovako se prede, ima vrteno i prešica i tako da to ovaj, evo ovako, ovo tkajemo jedno i drugo i tako je se radila. I džemperi se pleli tako, opredi pa se džemperi, prsluci i koje šta, sve što je se nosilo do sada od vune. A sad modernizacija izašla pa slabo, ali opet to dolazi i opet na vunu nešto. Ne znam šta bi ti rekla. Razlika sad se bolje malo žive što se tiče, ali je svijet nezadovoljan. Nezadovoljan, rat je uništio i prijatelja i ko si imao prijatelja, danas nekako se razbižalo i šta ja znam, ova omladna nema zapošljenja, pa je ljuta sama na nas i na starce. I na nas starije, nismo mi tome krivi, šta im moramo pomoći, mi pomognemo, ali stari slabo penzije imadu koji odšao u Njemačku, ta je dobro prošao. A ovi ljudi, evo ja sam ovdje radila, radim 30 godina, znaš koliko imam penzije? 150 maraka. Iz čega ajde živi, da mi nije dice, ne bi mogla kruva imati, ali a i oni gledaju od mene. A šta biste vi ovim našim političarima? Političari, znaš šta bi im poručila? Poručila bi im da malo bolje vode računa i o seljaku i o življu, a ne samo o sebi. Danas političari puno vode računa o sebi, a nisu o jadnom narodu. Majke mi, tako ti je. Pa možda ja pravilno ne govorim, ali tako mislim. A tako puno se i to misli. Ne vode kad toču na sjednice. Trebaju se boriti i voditi računa. Eto, neki dan sam baš slušala, kaže, nešto da bi dali kao kredita za Bosnu da se nešto uradi. Svak se izmiče, bi ne bi šta ja znam. Ali trebali voditi računa. Da vi će, ta stoke ima po onome, po selim, ako nema blaga i ne ore se i ne kopa se, ne mora seljak živiti. A ne moramo ni mi građane koji ne donesu nam. Ja tako mislim, a možda ja sam više stara, meni je 80 godina, možda ja to dobro ne mislim, ne znam. Ja imam komšije i Srba, i Hrvata, i Muslimana. Mi smo zajedno kavu pili, zajedno se sastajali, sidili ispred kuće, a nekako je se sad odvojilo. Srbi su otišli od nas na stranu, a Hrvati su ostali i Muslimani. Pa ipak malo dolazi se sebi kako je bilo ranije. Ali eto, šta ja znam? Ovo zlo nije nikome trebalo. Nikome. Trebalo je malo političari bolje voditi računa da ovo ne bude. Zamrzili su nas. Mi jadni nismo krivi. Ali su nas, što reću, nisam ja svom komšiji kriva, niti je komšija meni. Ja sam imala prva kuća tuda Srbin. Moj sin, ovaj što je policija, ustavljao i nemoj ti šta bude mojoj dici, nek bude i vami. Ali srićom pa su otišli. Znaš šta, da im je šta bilo, rekao bi, vidi, ustavio nas, a vidi zlo kako je došlo. A i muslimani, to nije, hvala Bogu, ovdje niko ni poginuo, nismo imali sa muslimani ništa što reću. A je tamo, ne ide na drugoj strani, u nas u Livnu, baš nije bilo nekoga zlo. Nadam se i ja, stara, bolje, možda ću godinu ili nigodnu živjeti, ali nadam se bolje da bude bolje dici. Za me manje više. Ja sam svakako otpivala svoje. A lipo sam i živjela jedno vrijeme, znaš ti šta, lipo i prilipo.